Želja je danas da obavestimo javnost da će poslanici sa liste Udružena demokratska Srbija, koju čine Pokret Srbija 21, Vojvođanski front sa Ligom socijaldemokrata Vojvodine, Stranka moderne Srbije i Građanski demokratski forum, učestvovati u radu Skupštine Srbije, da ćemo na odgovoran i ozbiljan način diskutovati o svemu onome što se dešavalo u prethodna dva meseca, ali i onome što nas čeka u budućnosti. Smatramo da je parlament mesto gde se vode ozbiljne političke debate, pokazat ćemo danas način na koji to treba, po našem mišljenju, da se radi i na koji ćemo način to raditi u budućnosti. Sigurno je da su dve teme ono što je dominantno bilo u poslednja dva meseca, ali ono što nas čeka u budućnosti, to su tema zdravlja građana i ekonomije. Zdravlje građana ne može da bude žrtva u budućnosti zdravstvenog populizma i potrebne su ozbiljne, pravovremene i dobro promišljene mere o tome na koji način će država voditi računa o zdravlju svakog građana i na koji način će građan imati pristup zdravstvenom sistemu. Ono što smatramo svakako da napretka u ovoj oblasti, kao i ekonomskog napretka, ne može biti bez bržih eurointegracija, jer jedini je to način da Srbija postane istinski demokratska zemlja i zemlja u kojoj vlada pravo, u kojoj vlada vladavina prava. Na kraju, ekonomske mere koje su preduzete i koje će se preuzimati u budućnosti, čini mi se da nisu na najbolji način promišljene, da neće odgovoriti na sve probleme sa kojima ćemo se suočiti vrlo brzo, a sa kojima se veliki broj građana Srbije danas suočava, i bit će potrebno uključiti sve ljude u Srbiji, svo znanje koje postoji i u privredi i u akademskoj zajednici, da se osmisle prave ekonomske mere koje će pokrenuti ekonomiju Srbije i smanjiti posledice štete koja je nastala. Hvala. Dobar dan i sa moje strane. Imate i sa moje strane jednu zahvalnost što ste bili dovoljno strpljivi da sačekate našu konferenciju za medije. Ja ću iskoristiti ovu priliku da se ispred poslaničkog kluba Stranke moderne Srbije, ispred svih narodnih poslanika, u stvari da poželim dobro zdravlje svim građanima Srbije i da se iskreno nadam da ćemo zajedničkim snagama, disciplinovano i poštujući mere koje su na snazi, uspeti da u određenom vremenskom periodu, a nadam se da će to biti uskoro, pobedimo koronu koja nas je pre svega prikovala za naše domove i ne možemo da se slobodno krećemo na način na koji smo dok nije korona zauzela svoje mesto u svetu, ne samo u Srbiji, mogli, i da ćemo moći da povratimo aktivan i normalan rad u institucije sistema, pre svega mislim na Narodnu skupštinu Republike Srbije. Ja ću se samo ukratko osvrnuti na tehničke podatke u vezi sa ovom sednicom koja je zakazana. Poslanici ispred Ujedinjene demokratske Srbije oštro negoduju što ova sednica nije zakazana u predviđenom roku po Ustavu Republike Srbije, to je 48 sati od proglašenja vanrednog stanja. Kao što smo svi svedoci danas, postojala je mogućnost da se organizuje rad ove sednice, dakle ako smo mogli u roku od samo nekoliko dana da postavimo sve tehničke okolnosti koje su bile neophodne da bi se ovoliki broj narodnih poslanika našao u skupštinskoj sali da raspravlja o merama koje su međuvremenu donete, ne vidimo ni jedan razlog da ovo nije moglo da se dogodi i u roku koji je predviđen Ustavom Republike Srbije. Format ove sednice ostao je pomalo nejasan. Kao što možemo da primetimo, izostala su danas poslanička pitanja, danas je utorak i bio je red da narodni poslanici mogu Vladi Republike Srbije da postave neka pitanja koja možda i nisu u vezi sa koronom, a tiču se života naših građana. Takođe, uoči ove sednice, ono što jeste deo standardne procedure, izostale su i sednice odbora, nadležnih odbora koje bi trebalo da se bave merama koje su međuvremenu donete, kao i ovim zakonom koji se nalazi na predviđenom dnevnom redu. U vezi sa dnevnim redom, poslanici Ujedinjene demokratske Srbije oštro negoduju što se
dve veoma važne tačke nalaze u objedinjenoj raspravi danas na dnevnom redu i s tim u vezi mi smo makar na neki način pokušali da otklonimo ovaj veliki problem, a to je da ponudimo rešenje i da tražimo od predsednice Narodne skupštine da se duplira vreme za raspravu kako bismo imali dovoljno vremena da govorimo o svim tačkama koje se nalaze u predlogu zakona u okviru druge tačke na dnevnom redu, a kojih ima jako, jako mnogo i o kojima je pa praktično skandal da raspravljamo danas istovremeno, a da svaka od njih zaslužuje posebnu pažnju. S tim u vezi, dakle, napravit ću jedno kratko poređenje. Dakle, danas narodni poslanici, kada krene jedina rasprava koja je moguća, to je rasprava u načelu, isto vreme će raspravljati o šetanju kučića, o tome da li smo trebali da budemo prikovani u našim domovima, da li smo trebali da zarobimo penzionere koji imaju preko 65 godina i o ekonomskim merama koje smo sigurni za koje smo sigurni da zaslužuju posebnu pažnju. Što se tiče narodnih poslanika Ujedinjene demokratske Srbije, mi nismo imali dilemu da li treba učestvovati u radu ove sednice. Danas kada su dve najvažnije teme za život građana, to je zaštita zdravlja i praktična ekonomija zemlje, odnosno pitanje od čega ćemo da živimo kada sve ovo jednog dana prođe, nismo imali dilemu i u tom smislu mesto narodnih poslanika danas jeste u plenarnoj sali Narodne skupštine. Jel imate pitanja? Hvala.